Želim da obavestim javnost da smo počeli razgovore o konstituisanju nove skupštinske većine. Danas smo imali razgovore sa predstavnicima dve liste, sa našim tradicionalnim koalicijnim partnerima u prethodnom periodu, sa predstavnicima liste SPS-a i sa predstavnicima liste SDS-LDP. Želim da izrazim moje lično zadovoljstvo ovim razgovorima, s obzirom da smo sumirali i kampanju i prethodnu saradnju i da smo izrazili visoki stepen saglasnosti u budućim ciljevima i o nekim budućim potezima koje će, nadam se, nova skupštinska većina i novi saziv lokalnog parlamenta imati. Mogu već da najavim da ćemo sledeće nedelje zakazati konstitutivnu sednicu koja će biti održana negde između 20. i 25. maja i da se nadam da će tada skupštinska većina dobiti svoje obrise i da će Skupština grada biti konstituisana u celosti. Sutra ćemo razgovarati sa predstavnicima preostale dve liste koje su prešle cenzus i ušle u parlament. Nadam se da će se njihovi predstavnici takođe odazvati pozivu i nadam se da ćemo od ponedjeljka nastaviti razgovore i već konkretizovati nova kadrovska rešenja u lokalnom parlamentu.